Može, sad će da krenu, kreće hibrid. Dobro je, Igu će ovom na koči, dubinu sigurno. Što je to žele? Stavio u džep, molim te, da ne prekidam. Ja ga sad prepazio ili odakle za vratnje zavljuju. Kada je rekao, on je zavljuju. Daj, druže, kada je i on? Šta obišao i on? Ovo je bio ono u prvom. Ovo je bio ono u prvom. Ovo je bio ono u prvom. Ovo je bio ono u Nemam pojma, brate. Я не продолжу.
Nikad ne vidim desno, nikad. Glupo je ovo. Glupo je ovo. Zato 7 oktano. Sine zrašavanja je tamo. Ja 85. Ja da ono tamo. Gledo okrenu koru. Da. Ima da mi pali tamo. Samo niste sipali oktav puste. U cilindru na 7000 krio, pomora minus 118. Samo niste sipali oktav puste. Stojkovića poguro. Kaže, ja dokažem, kaže, ne vidi se iz njegovog, ja ima audio dokažem. Čuje, prvo udarac. Ne, dup, dup, i kažem, vidi se. Hvala, tako, hvala. Ja kažem, tap, tap, dup, dup. Ovi mi nisu pridu. Pazi, audio snimko dokažem i vidi se cijelo ubrzanje audio. On je, znači, da, bez gaz, ne kažem, nije pitno ga. Vezinu do roga. Dotak, posle udar, ovo je će se ga. Nama nisu prizani, ja se stravićem na tezo. Kaže, on je odustao zbog toga. Pošto je on nametio basta čovjek. Alo, Sasa, kremaci. A mi smo sad ti imali u trbu. A svi će vama da sada ima da će ti imali u trbu. Vidite. Nisko, ovo je vremena. Da, kak' je to? Nema potrebno. Da, da, da. Spalio i nekako da se stupu. To je pravno. Ma je vidio kak' je. Sad ćemo da držimo na ovu. Neke lovko. Ja ću ne znate. Ja sam realan. Pa dobro to se vidi, vi ga deset, razumete? Evo je da ga tu zaobiđe, popušao i je mogao da... Više je njega izlupović, ono je zakazano. A jebi ga. Ovo je glupović.
Thank you.
Najkraći put, a sad smo radili 3 godine da pokoju. Ujebi ga! Sad je sutra u zapare, ove čude bode tamo. Sad ću do rekarne i da smo nešto. Mi pomoću. Evo no, ajmo za rad rekupresi. Ovi nemaju se. Sam 3 godine ta vremena. Sad u rejs, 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 sad u rejs,
Niko Časlava, onaj Igor. Da? To taj. Da. Pa, prvi je čas, čisto meni. Da, radi, bravo. Situacija se zakuvava. Može. Ali bi se ovo desilo Duci, Duca prvo, drugo, treće vremene, zavrati u trku. Izguraju ga tamo malo. Ne bih, ja bih stavio to kroz kao kroz Duc. Ne može ga stići. Samo izlaz kakav.